Bajke za spavanje. Jack i čarobni pasulj. Nekada davno, u jednom malom selu, živeo je dečak po imenu Jack. On i njegova majka bili su veoma siromašni. Imali su samo jednu kravu i tu im je bilo sve što su posjedovali. Jednog dana, majka je rekla Jacku: Jack, nemamo više hrane. Moraš da odvedeš kravu na vašar i prodaš je da bismo nešto pojeli. Jack je poslušao i krenuo na put. Dok je hodao, sreo je čudnog starca. Starac ga je pogledao i rekao: Zdravo, mladiću. Hoćeš li da zameniš kravu za ova 3 čarobna zrna pasulja? Jack je bio iznenađen. Pasulj za kravu. To mu je zvučalo čudno, ali starčeve oči su bile blage i nešto mu je govorilo da veruje. I tako je Jack bez mnogo razmišljanja pristao. Kada se vratio kući i pokazao majci pasulj, ona je uzviknula: Jack, šta si to uradio? Dao si kravu za nekoliko zrna pasulja. U ljutnji je bacila pasulj kroz prozor i poslala Jacka u krevet bez večere, ali sljedećeg jutra nešto neverovatno se dogodilo. Jack se probudio, prišao prozoru i ugledao nešto ogromno. Stabljika pasulja rasla je visoko, visoko je sve do neba. Jack nije mogao da veruje svojim očima. Možda je pasulj stvarno čaroban, šapnuo je i odmah počeo da se penje. Penjao se sve više, iznad oblaka, dok nije stigao do jednog velikog dvorca. Tiho je ušao unutra. Unutra je bilo mnogo blaga, zlatnici, dragulji, pa čak i 100 pun okusne hrane. Bio je opčinjen, ali tada čulo se bum. Buu. Bum, ogromni div se vraćao kući. Jack se sakrio iza stuba. Div je zaspao i dok je hrkao, Jack je uzeo šaku zlatnika i pobegao niz stabljiku. Sljedećeg jutra ponovo se popeo. Ovoga puta je uzeo gusku koja je nosila zlatna jaja, ali div ga je primetio i potrčao za njim, te Jack je brzo silazio, a div za njim. Kada je stigao do zemlje, viknuo je majci sekiru, brzo zamahnuo je i presekao stabljiku. Div je pao i više se nikada nije vratio. Jack i njegova majka sada su imali dovoljno da više nikada ne budu siromašni. Imali su zlatna jaja, ali još važnije, imali su jedno drugo i živeli su mirno, srećno i zahvalno sve do kraja svojih dana. Kraj.